Ma videli smo kako ovoga jutra izgleda i radi i nova autobuska stanica u Beogradu, čiju su izgradnju mnogi poredili sa zidanjem Skadra, jer radovi traju već gotovo deceniju, a još nije ni završena u potpunosti. Zašto je onda baš u ovom momentu otvorena, ali i da li će premeštanje glavne autobuske stanice iz centra grada na Novi Beograd prouzrokovati gužve na nekim novim tačkama, pitamo ovoga jutra direktora Centra za lokalnu samoupravu Nikolu Jovanovića i nekadašnjih direktora za saobraćaj u Urbanističkom zavodu Beograda Dušana Milanovića. Dobro jutro i hvala što ste moji gosti. Hvala na pozivu. I gospodin Jovanović, volio bih da počnemo od vas i od činjenice da je to od 2017. godine se najavljuje to otvaranje nove autobuske stanice. Šapić je za decembarski izbor rekao da će ona biti u januaru. I evo nas u septembru, ona je nekako otvorena do duše bez stanične zgrade. Zašto baš sada, kad se ovoliko čekalo, zar se nije moglo sačekati da bude i zaista gotovo? Pa znate kako, prvo stanica se najavljivala od 2016. godine, tada je bilo obećavano da će biti završena 2018. Ja sam bio gradski odbornik kad je zaboden prvi jašov, to je bio mart 2018. godine i tada je neki rok bio 18 meseci. Tako da, nažalost, i zbog lošeg izbora kako tu stanicu raditi, nije bilo tendera, izabran je partner BAS koji se nije pokazao dobro ni na staroj stanici. To se sve nenormalno odužilo, vidimo 7 godina i preko 60 miliona evra. Grad Beograd nije ni trebalo da bude investitor. Sada vidimo da će do 2026. plaćati za tu stanicu svašta nešto, još nekoliko miliona evra. Tako da sve u svemu imali smo jednu mučnu priču i danas smo dobili poluproizvod. Da budem jasan, dobro je što je stanica otvorena. To jeste lokacija koja je bila godinama u planovima i to jeste neki preduslov da se Beograd dalje razvija. Ali ostaju neka sporna pitanja, pre svega zašto je toliko trebalo da se napravi, zašto je cena otišla 3 puta više od planirane, zašto je izabran partner bez konkursa, zašto gospodin Šapić nije uradio ono što je obećao kad je postao gradonačelnik, a to je raskinuti možda partnerstvo sa BAS-om, naći novog partnera ili da grad preuzme stanicu. To su sve otvorena pitanja, ali to su pitanja koja više nisu aktuelna. Sada samo postoje po meni 2 pitanja. Jedno je strateško, a to je, o tome će gospodin Milanović da mnogo elokventnije kaže, jednostavno lokacija ove stanice je dobra i dobro je što je za neku budućnost imamo, ali ona je bila planirana u paketu sa tim da glavna linija metroa prolazi kroz stanicu Novi Beograd, autobusku i železničku na Novom Beogradu. A to je BG voz. Sada je BG voz, ali trebalo je da bude i prioritetni metro, tako da smo u jednoj paradoksalnoj situaciji da je gospodin Šapić dočekao da otvori glavnu autobusku stanicu, a istovremeno je podržao projekat Novi metroa kojim je lišio Novo Beograđane i samu tu stanicu metro konekcije. Da ne pričamo famoznom unutrašnjem magistralnom poluprstenu, gde je ovu stanicu trebalo povezati preko mosta na Adi i Topčiderskog tunela sa autokomandom i dalje autoputa. Tako da u tom paketu zaista bi dobili jedan strateški objekat i preduslov za razvoj grada. Međutim, sada smo dobili, kao što sam rekao, poluproizvod. I završavam. Drugi problem je aktuelan, a to je da smo dobili stanicu koja nema staničnu zgradu, gde su peroni za prigradski saobraćaj nisu pokriveni, nemaju nadstrešnicu, tako da ljudi koji idu za Lazarevac, Sopot, Mladenovac, jednostavno u slučaju kiše, snega, hladnoće, nemaju gde da se sklone, guraju se u nekom aneksu koji je zapravo samo veza autobuske i železničke stanice. Tako da, nažalost, dobili smo jedan veliki za sada parking, kao što je rekao gospodin Banković iz sindikata Centar, a ne kompletnu stanicu. Možda će biti otvorena još nekoliko puta kao prokop. Nadam se da će se to dešavati, jer bi to značilo da se neki elementi dodaju. I ono što građane posebno boli, to vidim iz ankete CLS-a, niko ih nije obavestio, a niko nije ni organizovao još uvek dobar javni prevoz do te stanice. Mi zapravo do onog glavnog ulaza imamo samo jednu klasičnu gradsku liniju, to je 85-ica Banovo Brdo Borča, koja ide na 20 minuta. Dobro, to bih volio da pitam gospodina Milanovića.
gospodine Milanoviću, na kako je mesto izmeštena autobuska stanica? Je li ono u startnoj poziciji gledano dobra lokacija? Pa evo ovako, i ja mogu da iskažem određeno zadovoljstvo što smo konačno posle više decenija dobili novu autobusku stanicu za prigradsko međugradski saobraćaj. Unazad tih više decenija razrađivale su se razne varijante sa tri stanice, sa jednom stanicom, sa dve stanice. Međutim, raspadom Jugoslavije došlo se sa 10 miliona putovanja kroz stanicu u toku godine na negde do 4,5 miliona putovanja. Sve analize su pokazivale da je dobro objediniti te stanice koje su bile planirane kao tri. Jedna je bila u zoni Pančevačkog mosta, jedna je bila stanica Jug, spomen park Topovske šupe, tu negde u toj zoni. I doneta je odluka da stanica, rečeno je da stanica mora da bude negde što je bliže centralnom području grada i njena lokacija je smeštena u blok 42, jer to je zapravo na samom rubu centralne zone, a centralnu zonu Beograda čini staro jezgro Beograda, centar Novog Beograda i staro jezgro Zemuna. I povezano sa železničkom stanicom takođe? Bilo je i sugestija da bi bilo dobro da se stanica poveže i sa železnicom, iako to nije pokazivalo u analizama veliku želju putnika da se jednog sistema prelaze na drugi. Bilo je, ali ne u nekom velikom procentu. Ja se ne bih složio sa Nikolom. Stanica je relativno dobro povezana javnim gradskim saobraćajem. U neposrednoj zoni stanice imamo pet tramvajskih linija, imamo sedam ili možda i devet autobuskih linija. Nisu sve u direktnom kontaktu, ali su na manjem rastojanju od petominutnog rastojanja. Nažalost, nemamo metro, a to je kroz planove bilo planirano. Tako da stanica će nesumljivo u narednom periodu pokazivati neke nedostatke, ali to će morati da se ispravi u toku uhodavanja same stanice. Dobro, kad govorimo o saobraćaju, šta tu prvenstveno fali? Jel fale sada tu, ne znam, kružni tokovi? Kako da ne dođemo u situaciju? Šta hoću da vas pitam? Evo imamo ogroman broj vozila koji već sada koristi ulicu Jurija Gagarina kako bi stigli do autoputa Miloš Veliki. Jurija Gagarina je već zadnjih godinu dana prilično zakrčenija nego što je bila. Kako da ne dođemo do toga da imamo kolaps i u tom delu grada na Novom Beogradu? Vidite ovako, nekad je Beogradska stanica imala najveći broj polazaka u Evropi. Preko 1000 polazaka u toku dana, što su bili minutni polazci. Danas je to negde oko 600-650 polazaka. I vi kad pogledate učešće autobusa u strukturi saobraćajnih tokova, vi nemate više od 1 do 1,5% autobusa na mreži. Tako da zapravo ne mora da znači da će oni zakrčiti. Pitanje vršnog sata. Da li se vršni sat, jutarnji vršni sat poklapa sa vršnim satom u prigradsko, međugradskom saobraćaju. Tako da to biće konstantno opterećenje. Nećemo imati one skokove i padove, ali ne treba očekivati tu veliki problem. Međutim, sad kad me pitate da li će na Jurija Gagarina, analizom stanice koja se nalazila na lokaciji koja je sada napuštena, Saobraćajni fakultet je radio te analize na inicijativu BAS-a. 37% autobusa dolazi sa severozapadne i zapadne strane. Znači, od Šida, starim novosadskim putem i novim novosadskim putem. Zatim, 19% dolazi sa Obrenovačkog i Ibarskog pravca. 31% sa Niškog i negde oko 13% sa Pančevačkog pravca, tako da zapravo ne treba očekivati na Jurija Gagarina da će svi ulaziti sa tog pravca. Okay. Gospodine Jovanoviću, volio bih da se vratim još jednu stvar koju ste vi pomenuli. To je pitanje cene koja je rasla. Znamo koliko je novca
na kraju potrošeno i na šta je potrošeno? Jel možemo da sumnjamo i na koruptivne radnje ili ne znam na šta? Pazite. Ako vidimo da je to jedna, kako vi rekao ste, maltene gola livada, da pazite, nema nastrešnjica. Pazite, ovo je trebalo da bude javno-privatno partnerstvo, gde je grad trebalo da ustupi gradsko zemljište i da izgradi pristupne saobraćajnice. Glavni investitor je trebalo da bude BAS, za koji, opet kažem, niti se pokazao kao dobar investitor, niti se pokazao kao dobar operater. Na kraju je ta zajednička investicija sa nekih 19 porasla do 60 miliona evra. Mi zaista ne znamo gde su te pare otišle i zašto je od 18 meseci izgradnja trajala 7 godina i na kraju tog perioda, ponavljam, dobili smo poluproizvod. Ja sam sa Novog Beograda i mogu da potvrdim da i bez puštanja u pogon nove autobuske stanice, prosto u nekom špicu ili jutarnjem ili popodnevnom, Jurija Gagarina je prilično zagušena. Isto važi i za Vojvođansku ulicu. Gotovo je, ima dana kada je gotovo nemoguće preći sa Novog Beograda u staro gradsko jezgro u nekom vršnom satu. Bukvalno fizički nemoguće. Ja sam nekoliko puta išao na sastanak u 5-6, vraćao se nazad. Tako da... Da sreću ponovo Beograđani, pa ne volim mnogo da prelaze na ovu drugu stranu. Pa znate kako, priznajem, ne volimo, ali nekad moramo. Da, ne, naravno. Ali sa druge strane, ne bih volao da se desi da kao u Indiji ili Africi na krovu 95-ice se ljudi voze. I opet kažem, to je glavni problem što nam je uskraćena ta prioritetna metrolinija. A ponavljam, tamo, ja sam prošao juče peške, tačno je da sa druge strane imamo dobru tramvajsku vezu, da imamo sa nekoliko strana opsluživanje nove stanice. Međutim, tamo gde je glavni ulaz, ponavljam, imamo jednu gradsku liniju koja povezuje Borču, Banovo Brdo, Zemuncima. Zemunci imaju, čekaju 20 minuta da bi došla ta linija koja bi ih kasnije dobacila. Meni nije jasno zašto nije urađena neka studija pojačavanja javnog prevoza da se doda jedna linija preko Gazele koja bi mogla da poveže i Prokop. Imamo minut i po ili dva, pa bih vrlo kratko se dotaknemo i pitanja tendera koji treba da bude raspisan za staničnu zgradu. Je li imate ideju na koji, na ko bi mogao da dobije takav tender? Pazite, to je tema koja se već govori. To bi investitor bi trebalo da je BAS. Ko će biti izabran, postoje određene sumnje da to mogu... A šta je sa starom BAS-ovom zgradom takođe? Da, sumnje, izvinite, šta ste rekli? Pa sumnje da može biti problema, jer prosto ako smo videli da je izgradnja jednog gigantskog parkinga, kako je prvi nazvao to gospodin Banković iz sindikata Centar, toliko koštala i toliko trajala, očigledno da tu ili je problem sa menadžmentom, ili je problem sa izborom izvođača. Tako da jednostavno ono, izvinite, samo dugujem vam pitanje i završavam. Ako imamo trenutno poluproizvod, a nadamo se, gospodin Milanović i ja, da ćemo vremenom dobiti pun proizvod i podržavamo dopuni te stanice i te sve korekcije, nije korektno da peranska karta košta 300 dinara. Mnogo ljudi je kontaktiralo Centar za lokalnu samoupravu da je i da je ta cena bila previsoka i za staru stanicu koja nije bila idealna. I mnogi su apelovali i molili nas da zahtevamo da sada, pogotovo kada nemamo sve nadstrešnice, nemamo zgradu, ta cena ne bude veća od 100 dinara. Da, jasno. Tako da je zaista sramota da sa poluproizvodom imamo toliku cenu karte. Vrlo kratko, imamo 10 sekundi, bukvalno, izvinite. Najavljeno je otvaranje autobuske stanice Jug, vi ste pomenuli. Je li to rešenje koje pomaže? Pa ja ne znam kako se otvara stanica Jug. Zapravo, lako se iz Juga odlazi u pravac Niša, ali ne znam kako se iz pravca Niša ulazi u stanicu Jug. To je vrlo složeno i komplikovano, zbog toga je i napuštena ideja. Da, da. Ako je komplikovano, onda ćemo da stavimo tačku, ali ćemo da nastavimo ovu priču kad vidimo kako se dalje razvija situacija. Marko, pritom, izvinite, od autokomande do tog parkinga ne možete peške doći, nego morate opet na javni prevoz. Tako da jedan haos u najavi... Moramo da prekinemo, moramo na reklame. Mnogo hvala što ste bili moji gosti.